Dobar dan, moje ime je Danica Vučanić, ovo je Kvaka 23. Da li su politika ili pravosuđe odgovorni za to što 22 godine nema presude za ubistvo Slavka Ćuruvije? Zašto nisu rasvetljeni smrt Dade Vujasinovića i ubistvo Milana Pantića? I da li danas postoji opasnost da se ovakvi tragični slučajevi ponove? Ovo su samo neka od pitanja za mog gosta Verena Matića, predsednika Komisije za istraživanje ubistava novinara. Dobar dan i hvala što si ovdje. Pre nego što popričamo o ovim temama, ali i o jutrošnjem napadu na voditelja Daška Milinovića u Novom Sadu, da pogledamo šta kažu sagovornici Tamare Skroze. Pošto je Slavko Ćuruvije izrešetan ispred svoje kuće, o tom se ubistvu zna sve, a zvanično nije završeno ništa. Nakon četvorogodišnjeg suđenja u aprilu 2019. bivši čelnici resora državne bezbednosti Radomir Marković, Milan Radonjić, Ratko Romić i Miroslav Kurak osuđeni su na ukupno 100 godina zatvora. Godinu dana kasnije ova je presuda poništena, a proces vraćen na početak. Postoji dovoljno dokaza da su ti ljudi učestvovali u tatinom ubistvu. Apelacioni sud tvrdi da u presudi samoj postoje neke pravne problematike. Ako je to zaista tako, onda ajde sudije, rešite te pravne problematike. Ako niste znali da to tako treba ili ste bili zbunjeni, onda rešite to onako kako treba da se reši i da nekako idemo dalje. Ukidanjem prvostepene presude mi smo se na neki način vratili skoro na početak celog tog postupka i sami vidimo da se ceo taj ponovljeni postupak jako sporo se kreće. Prosto ročišta se iz nekih razloga odlažu i sve to jako dugo traje. I onda čini mi se da, po mom nekom mišljenju, možemo s opravdanjem da postavimo pitanje da li će i u ovom slučaju, kao i mnogim drugim, prosto i dalje ostati neotkriveni počinioci i da do te pravde upravo neće ni doći ni u ovom slučaju. Najpopularnija teza o slučaju Slavka Ćuruvije jeste ona po kojoj neko želi da sakrije istinu i po kojoj se kompletna istina ili ne zna ili samo naslućuje. Mislim da je svima jasno da je upravo država preko državne bezbednosti naručila ubistvo Slavka Ćuruvije. I sama činjenica da posle 22 godine od ubistva mi i dalje nemamo presudu u tom slučaju nam pokazuje da prosto na neki način u tim strukturama uopšte nije došlo do nikakvih konkretnih promena. I da ono što sam rekla i na samom početku, stvarno ne postoji prava volja i želja da se ovaj slučaj privede kraju i da se počinioci zaista osude. Istina se zna, to je potpuno apsurdno kriti. Mislim, i ti ljudi koji misle da se krije to ili da se ne zna, oni žive u zabludi. Svi ljudi koji žive u ovoj zemlji, koji su živeli tada, i svi mi znamo istinu. Dakle, to uopšte više nije upitno. Upitno je da li ćemo za ljude koji su učestvovali u organizovanju tatinog ubistva, da li će oni dobiti adekvatnu kaznu za to, što je apsolutni pokazatelj svima koji čine slične stvari u ovoj zemlji, da će tako i oni proći. Dakle, o tome se radi. Istina se zna. Uopšte, to nije problem. Umeđu vremenu, formirana je Komisija za istraživanje ubistava novinara. Napisano je hiljade tekstova o ubistvima ne samo Slavka Ćuruvije, već i Dade Vujasinović i Milana Pantića, ali se uprko silnim pričama rasplet ne nazire. Ideja komisije treba da bude da se vidi gde je problem i zašto u istragama postalo kočenje. Ko je odgovoran za takve stvari, a ne kako se nama čini barem, da se ta komisija pretvori u jedan istražni organ. Jer to nije posao jednih komisije ili udruženja novinarskih i medijskih, to je posao državnih organa. I prosto na taj način, ukoliko mi preuzmemo njihov posao, šta će oni da rade? Ja mislim da svako radi u svojim kapacitetima, da svako radi koliko može da radi. Ja nemam utisak da postoji loša namera, ono što je meni važno. U tom smislu zaista je komisija uradila dosta toga. Pre komisije nije postojalo ništa, bukvalno. Tako da, eto, to je bio početak. Što se tiče slučaja Slavka Ćuruvija, i dalje se nadamo. I dalje tu ima ipak materijala koji bi mogao
da dovede do konačnog ishoda, nadamo se i do osuđujuće presude. A nisam sigurna za ostala dva slučaja ubistva novinara Dadivoja Sinovića i Milana Pantića. Kraj će doći, pitanje je ko će ga dočekati od nas. Kraj suđenja će sigurno doći u jednom trenutku, kakav god on bude bio. Tako da, mislim, da, samo što prosto ovo je maraton i ja, a nadam se i vi kao njegove kolege, ćete imati snage da izdržite do kraja i da se nekako borimo do kraja. Ko je taj koji je kočio toliko dugo da dođemo do nekih dokaza i sa kojima bismo mogli, ne mi, nego mislim na tužilaštvo i policiju, koji bi mogli da krenu u postupak i da dođemo do tih osuđujućih presuda? Mislim da je to ključno pitanje, ali nisam optimista da će se u ta dva slučaja nešto pokrenuti. Snage se mora imati, jer mislim da je važno. Važno je naravno meni lično, ali je jako važno za novinarsku profesiju, jako je važno za ljude u ovoj zemlji, za sve građane u ovoj zemlji, da se osjećaju ipak da ipak mogu biti zaštićeni, da ipak neko će za nepravdu koju oni doživljavaju da plati ili da će to da dobije neki sudski epilog. Mislim da je jako važno. Kvaka 23, Veran Matić, predsednik Komisije za istraživanje ubistava novinara, je gost emisije. Verane, u danu snimanja ove emisije, to je petak, rano jutros napadnut je Daško Milinović, voditelj i novinar iz Novog Sada, napadnut je šipkama, pretučen, pre toga mu je poprskan suzavcem, bio je u bolnici, prijavljeno je to policiji. Kako razumeš ovaj napad? Da li je napad u kontekstu njegovog posla, u kontekstu posledica atmosfere pre svega u političkoj javnosti ili nečeg trećeg? Ja sam ovih dana dosta u ovoj temi, nažalost temi ubijenih naših kolega i nerasvetljenih ubistava. Juče sam baš govorio o ubistvu Milana Pantića i problemima sa kojima se suočavamo kada je reč o razrešavanju ovog ubistva. I jutros mi je zaista prva asocijacija bila to, kada sam čuo da je to napad šipkama. Kolega Milan Pantić je ubijen sa tri udarca tvrdim predmetom, mm-hmm. najvjerojatnije neka šipka, bejzbol palica. A Daško je uspeo, pošto je video napadače, da zaštiti rukama glavu. Znači, oni su krenuli da ga udaraju u glavu i da zaista se moglo dogoditi ono što se dogodilo našem kolegi Milanu Pantiću, koji ih nije video napadača, video s leđa. Tako da, mislim da je ovo zaista nešto što je, moram da kažem, bilo i očekivano. A zašto? Zašto je bilo očekivano? Zbog toga što ta društvena polarizacija dostiže nekakav svoj maksimum. Tenzije su zaista izuzetno velike i vrlo neodmerene reči su postale naša uobičajena svakodnevica. Vrlo snažne optužbe, diskvalifikacije, diskreditacije i to je zaoštreno do nekog maksimuma. Ide od parlamenta pa sve do neke uobičajene komunikacije, a uvek nekako prvi su, u prvom redu su novinari ti na kojima se oseti u nekom drastičnom obliku upravo ta polarizacija i taj rat rečima. Ali kada pominješ tu atmosferu, da li je ta polarizacija, da li to što slušamo iz parlamenta, što slušamo iz političke sfere, što je usmereno na novinare, zaista brutalne optužbe na račun mnogih naših kolega, i Krika, i istraživačkih novinara i tako dalje, da li je to posledica toga što ostaci bivše vlasti iz 90-ih, koji su i sada na vlasti, nisu ništa naučili, da li zato što ih je baš briga, da li zato što nemaju nikakvu osjećaj odgovornosti prema medijima i novinarima, uprkos, ja sam najavila da su naše teme između ostalog i nerešena ubistva koja nas čekaju. Teško je odgovoriti jednoznačno, reći jedno, drugo ili treće. Mislim da je to miks mnogih stvari. Ova situacija se ne može mnogo porediti sa 90-ima, jer mi smo imali jedan period posle 90-ih, posle 5. Uh-huh. oktobra, koji je bio nešto drugačije karaktera, ali nije se dogodio taj diskontinuitet sa prethodnim režimom, tako da su preuzeti isti mehanizmi. Znači, nije se radilo na razmontiravanju prethodne vlasti,
nego su čak preuzeti određeni elementi iste te vlasti, mislim na javni servis, mislim na upravljanje medijima, potrebu da se kontrolišu mediji i tako dalje. Ovo sada je dosta ovako mutiralo i sve zajedno. Ima puno tu različitih elemenata koji su jednim delom nasljeđe 90-ih, a drugim delom nasljeđe svjetskih trendova. U ovom trenutku to je zaista nešto što je, što više novinari nisu ekskluziva da se ubijaju samo u diktatorskim autokratskim režimima. Evo imamo Slovačkoj, Malti, skandinavskim zemljama, Francuskoj. A da li to znači da su naše kolege, poput Steve Dojčinovića, poput Daška, poput ljudi koji su napadani verbalno i fizički, dakle, naše nove potencijalne ćuruvije Dade ili Pantić? Ja već dosta dugo na ovim radnim grupama za bezbednost novinara i u susretu sa predstavnicima vlasti govorim o tome da posebno redakcija KRIK-a zahteva jednu posebnu pažnju bezbednostnih organa. Ne mislim sada kada je reč o istrazi onih prijava koje oni imaju za pretnje i tako dalje, nego mislim da kako napraviti preventivu da se ne dogodi ništa lošije od onoga što se sada događa. Dovoljno je ono sada što se događa je zaista loše i nedopustivo. Dakle, ja sam tu već predložio da se radi bezbednosna procena novinara KRIK-a, rada same redakcije. Naravno, zato je potrebna i određena vrsta saglasnosti same redakcije, pa ću gledati da ih ubeđujem oni neće. U tom. Pa nije do sad bilo, nije do sad pokazano neko zanimanje. Ja sam insistirao kod policije, juče sam prekjuče baš dobio odgovor tipa da je potreban ipak zahtev za tako nešto ja ću u nekom narodnom periodu razgovarati se. Ljudima u KRIK-u skoro svakog dana se čujem jer me zaista to brine i uvijek ih pitam da li ima nešto novo, da li ima neki novi eksces, neki novi incident. Jer veoma često novinari ne prijavljuju neke stvari koje možda i ne prepoznaju da su neka ozbiljna pretnja. Pa rekao si da Daško nije želio da prijavi ovaj napad. Da, ja sam jutros čuo, na primjer, u programu da Daško nije htio da prijavi napad i zvao sam ga poslije toga, zatekao sam ga kod lekara. Ja sam danas dežurni na SOS telefonu za žrtve nasilja prema novinarima za prijavljivanje koje smo pokrenuli u Asocijaciji nezavisnih elektronskih medija. Koliko se javi dnevno novina? Pa ne puno. Znači, sad u početku mi nismo naročito nešto ni reklamirali ovaj broj telefona, ali nije bilo u martu mnogo prijava, čak ni van ovog telefona. Ja mislim da je bilo ukupno 6, na primjer, u tužilaštvu. Ali ima prijava, naravno, i da. Mi onda upotrebimo taj mehanizam već postojeći, usmerimo ih na... Ali ima dosta onih koji se raspituju za stare slučaje koje nisu prijavljivali, na primjer. I onda sada se pojavljuje nekako nova mogućnost. Malo smo obrnuli razgovor, ja sam mislila da krenemo od nerešenih slučajeva, ali ovaj napad na Daška me prosto provocirao da počnemo od aktuelne situacije. Kada govorimo... Ali tu je dosta važno, ja sam odmah pokrenuo ceo taj mehanizam. Znači, odmah je reagovao general policije Slobodan Malešić, koji je inače u našoj radnoj grupi također, Branko Stamenković, zamjenik Republičkog javnog tužioca. Obavijestio sam sve ove bitne organe u državi. Znači, pokrenut je jedan ozbiljan mehanizam i mislim da je to dostava. To je elementarni nivo. I sada moramo raditi na tome. Ali da... Ali ono što ja hoću da pitam sad u kontekstu svih tih napada. Prošle godine, ne znam, UNS i NUNS su zabeležili, na primjer, 189 napada. Od toga je 30 i nešto bilo fizičkih, 50 i nešto verbalnih. I to sad, ta statistika i nije toliko, kako da kažem, važna za ovo pitanje. Ono što hoću da pitam je, kažeš, pokrenuti su mehanizmi, institucije neke su se pokrenule. Mm-hmm. Međutim, ono što je problem, KRIK, treba da možda da se eventualno uradi ta eventualna procena njihove ugroženosti, što također nadležne institucije čine. Ono što ja postavljam pitanje, gde nazirem problem je, da napadi, dakle da ta polarizacija, da te brutalne pretnje dolaze iz nekih institucija ove države. I to je sad, institucija me napada, onda me institucija štiti. Zar to nije potpuno jedno apsurdno stanje? Dakle, može se reći da je apsurdno stanje. Ako iz zakonodavnog tela stiže napad, a onda, ne znam, izvršni organ štiti. Ja prvo mislim da je jako važno da se unapređuje sistem zaštite i reakcije na same pretnje. Mislim, to je elementarni nivo. Dakle, šta god se događalo na nekim drugim nivoima, ko god napadao, jako je važno da jačamo mehanizam. Prvo, prijavljivanja, zatim brze reakcije i efikasnih istraga. I mi imamo taj problem što nemamo
visok procenat realizacije uspešnih istraga. Dakle, imamo visok procenat nekažnjivosti u ovom prostoru. Dakle, a kako to objašnjavaš? Dakle, pa samo društvo očigledno nije na senzibilirano i institucije na takav način da apsolutno zaštita i brzo efikasno kažnjavanje bude nešto što je neporecivo, nešto što ne podleže bilo kakvom obliku politizacije. Dakle, ja mislim da veoma često i ljudi u samim tim istražnim mehanizmima razmišljaju o tome, sad, upravo o ovome što si sad rekla, jedni me iz tog bloka napadaju, drugi treba da me zaštite. I to jeste zbunjujuće i samim tim na neki način paralizuje i same institucije. Evo, pada mi na pamet sad, u dva nedeljnika su u poslednje dve nedelje objavile intervjue, pretpostavljam da si video, sa dva bivša policajca. I jedan i drugi u tim intervjuima i u Ninu i u Vremenu tvrde da se novinari prisluškuju. Sad, naravno, mi možemo da im verujemo ili ne verujemo na reč. Nisu oni prvi, iz tužilaštva su stigle od nekih tužilaca takve najave. Ti si sam u jednom trenutku upozorio predsjednika Vučića kada si čuo da se prisluškuje novinarka. Steva Dojčinović u intervju Glasa Amerike juče tvrdi da njih prisluškuju, da oni o tome imaju. Dakle, to su neke institucije policijske, bezbednosne, koje prisluškuju novinare, prate ih, za to postoje navodno nekakve izjave i dokazi, a na drugoj strani te iste institucije sada treba da štite Stevu Dojčinovića koga prisluškuju i prate. Ja imam jedno dobro iskustvo sa Komisijom za istraživanje ubistava novinara. Znači, ekipa koja je profesionalaca koja je radila na primjer, na slučaju Slavka Ćuruvije, je izuzetno dobra ekipa. Naravno, pre nego što je formirana ta radna grupa, oni su malo bili u zapečku u samom sistemu Ministarstva unutrašnjih poslova. Naravno, su želili da se dokazuju, ali je reč o zaista vrhunskim profesionalcima. I Dragan Kecman, koji je već i bio i za vreme ovog mandata i unapređivan, a i smenjivan, ponovo je na nekoj bitnijih pozicija u Upravi kriminalističke policije u Beogradu. Dakle, ja imam i pristojno iskustvo, imam naravno i uvide u rad koji je za mene neobjašnjiv. Da, stoje neki slučajevi dosta dugo potpuno nedirnuti ili da imamo ovakve situacije. Meni je i Kecmanu baš posle jedne sednice Komisije za istraživanje ubistava novinara jedan od policajaca prišao i dao nam dokument koji govori o observaciji, ne piše tu prisluškivanje, ali observaciji i praćenje naše koleginice iz redakcije Lista Alo. I ja sam se onako šlogirao tog trenutka i onda sam odmah zvao i predsjednika, upozorio ga na to. To je brzo rešen taj slučaj sa tom našom koleginicom, ali ne sumnjam da ima takvi slučaj. Pa ne, hoću da kažem da same institucije predstavljaju problem. E sad je pitanje samo, da li problem potiče iz političke sfere, dakle, da li je inicijalni problem iz političke sfere, pa je institucija instruisana da se ponaša, ne znam, možda protivzakonito, ili ne? To je pitanje. Meni je teško da na to odgovorim. Ja znam da sam, na primjer, imao izuzetnu saradnju kada je šef Uprave kriminalističke policije bio Rodoljub Milović, jednu veoma direktnu komunikaciju, a posle toga kada je smenjen, mislim, bilo je to VD stanje u kojem je Dijana Hrkalović preuzela praktično kao sekretar tu poziciju i ja nikakvu saradnju nisam imao s njom. Dakle, gotovo nikakva čak ni komunikacija, mislim, nije bila, iako smo se bavili veoma osjetljivim pitanjima nerešenih slučajeva. Znači, ne znam, ne verujem da je njoj neko rekao nemoj da komuniciraš, da ne obraćaš te više pažnju na Komisiju za istraživanje ubistava novinara. Ali jednostavno, eto, to se tako događa i naše institucije su zaista prilično razorene. Ali da li imaš ideju, recimo, šta sad mi da radimo sa tim informacijama? U profesionalnom, profesija šta sa tim može da radi? Dakle, dva policajca tvrde da se novinari prisluškuju, ne samo novinari, ali mi se sada bavimo u ovom trenutku novinarima. Čak i predsjednik Vučić u onom intervju, a ti si to u tekstu jednom zapazio, rekao da on ima osjećaj i uvid ko je obio stan Dragane Peću iz Krika. Tu ništa nije institucionalno rešeno. Šta mi sad s tim informacijama možemo da radimo? Evo šta ja radim. Pazite, šef države kaže on ima osjećaj i to je to kao. I šta sad s tim da radimo? Šta ja radim? Na taj način, upravo sam jako dugo imao taj osjećaj nemoći da bilo šta uradimo, osim što smo mogli da objavljujemo sve to na BDS sve vreme.
Onda kada se shvatio da je potrebno neki još dodatni moj angažman, ja sam inicirao osnivanje komisije za istraživanje ubistava novinara. I zaista dali smo neki rezultat. Više nego da nije bilo komisije. Dakle, imamo taj rešen, jedan veoma ozbiljan slučaj Slavka Ćuruvije, osuđeni su na 100 godina, ponovo ide na suđenje. Imamo jedan ozbiljan proces i mehanizam da vršimo pritisak i da taj slučaj doživi nekakav svoj kraj. Ja znam da to neke naše kolege su tumačile kao pa to nije naš posao, ne smemo mi time se bavimo i tako dalje. Ali u sistemu ovako razorenih institucija, kako ih vidimo, ja jedino vidim mogućnost šta ja mogu da, i na to obraćam pažnju, šta ja mogu da uradim. Zbog toga sam, pošto sam duboko senzibiliran kad je reč o nasilju prema novinarima, prihvatam sve, učešću u svim stalnim radnim grupama i zaista me to jako puno odnosi vremena i sam se time dosta bavim. I to je jedino što opet mogu da kažem. Dakle, koliko god mi iz medijskih udruženja i organizacija možemo da uradimo, mi moramo osvajati te prostore i slobode i bezbednosti. Nažalost, to je tako. I tako je bilo i 90-ih i 2000-ih godina. Pa zato sam i vratila atmosferu na 90-te, jer deluje da je slično. Pa pazi, ti si bio izdajnik, plaćenik, ne znam, je li tako, sluga Zapada. Prođem ovako ulicom isto. To sad ponovo slušamo, to isto. Ne kažem da je isto, ali prosto se atmosfera... Ista je matrica, da. Ista je matrica. A ono što je veliki problem je u ovom trenutku da je medijska scena oslabljena. I nema više tu nekakvog ozbiljnog balansa. Mi smo ipak, ne znam, svojevremeno imali... Znaš kakav misliš kad kažeš balans? Balans, mislim da tu snagu, kada govorimo o medijskoj solidarnosti, ne znam, zajednice koja je ovako diskreditovana, diskvalifikovana i tako dalje, nekada smo ipak imali mnogo veću snagu, mnogo veći otpor i tako dalje. Danas imamo fragmentiranu scenu i uglavnom ono što je nekada bilo u mediju, kao što je bio B92, sada je u produkcijskim grupama ili u agencijama i tako dalje. Dakle, bez ozbiljnog pariranja na nekom nacionalnom nivou. I to je nešto što je, znači, cela scena je oslabila sam otpor i samo nametanje ovoga kao bitne teme je dosta slabo. Da, nemamo sad vremena da ulazimo u razloge zašto se to dešava. Hoću da se malo posvetimo i ovim slučajevima nerešenih ubistava. Nešto mi nije sad tu logično. I kada je reč o Dadi Vujasinović, i kada je reč o Slavku Ćuruviju, i kada je reč o Milanu Pantiću, stalno se pominje, čak i ti si to nekoliko puta govorio o tim stalnim strukturama, o okoštalim službe bezbednosti. Rajko Danilović je neki dan rekao UDBA čuva svoje, porodično se čuvaju, pa zato ne možemo da saznamo i tako dalje. Stalno ide ta mantra, oni UDBA ne da, ne znam, političke bezbednosti. Mi smo zemlja koja je izručila šefa države Hagu, generale vojne, policijske generale. Trenutno se u Hagu sudi jednom šefu te UDBA. Mi smo osudili ovde drugog šefa UDBA. Koga u slučaju Ćuruvije, Pantića i Dade Vujasinović imamo da čuvamo? Pa nije valjda kurak važniji od Slobodana Miloševića ili od Jovice Stanišića? Nisu mi to dovoljno logično objašnjenje. Pa šta se tu dešava? Ja mislim da je sad stvar u tome da u nekim slučajima se dogodi zaista veliki pritisak, kao što je u ovom slučaju, na primjer, oko Ćuruvije, da je izvršena određena vrsta prodora i da onda neko mora da bude žrtvovan, jel? Da bi se napravio određen balans, da bi neki drugi bili sačuvani. Dakle, jeste ovde jako puno, dakle, nigde nisam čuo skoro da je bio šef državne bezbednosti osuđen na nekoliko puta po 40 godina zatvora, kao što je Radomir Marković. Ali u isto vreme sve je drugo sačuvano. Dakle, jako veliki broj drugih ljudi, znači sva politička skoro ubistva iz 90-ih nisu razrešena. Ona su političkog karaktera i oni su verovatno veoma sličan rukopis imaju kao što su ova ubistva koja su razjašnjena, mislim na Ivana Stambolića, mislim na evo Slavka Ćuruviju i tako dalje. Dakle, čuva se sve što se može sačuvati. U ovom slučaju kurak je napustio zemlju, ja mislim i pre nego što je podignuta optužnica i imam utisak da ga naši istražni organi nisu mnogo ni tražili. Iako, to si rekao. Iako je bilo i oglase u novinama da vodi po safarijima i tako dalje. Mislim da je to nešto što se mora realizovati u nekom trenutku, ali ne znam, ne razumem ni ja ceo slučaj oko Milana Pantića. Mislim, u slučaju Milana Pantića mi imamo policijski razrešeno ubistvo. Radna grupa koja je radila na ovom slučaju
je došlo do podataka o izvršiocima. I mi sada se nalazimo u jednoj situaciji koja je dosta teška. Dakle, da bi se nastavila istraga dalje, mora još jedan slučaj da se otvori. Slučaj ove ozbiljne kriminalne privatizacije koji se nalazi kao motiv u temeljima ovoga slučaja ubistva Milana Pantića. Privatizacije čega? Jedne kompanije u tom regionu. O kojoj je pisao naš kolega Milan Pantić. On je pisao o pivari, ako se sećam. Takođe, da. Takođe, on je pisao o raznim drugim. I o raznim kad se pogleda tih 50-ak tekstova samo iz tih mesec dana koje smo pratili. Dakle, postoji verovatno uticaj ekonomske moći vezane za tu privatizaciju koji je blokirao istragu u tužilaštvu te privatizacije. Tako da smo mi negde zablokirani sada između dva slučaja i zbog toga stalno insistiramo na tome da specijalno tužilaštvo preuzme slučaj Milana Pantića, jer je na svim nalazima radne grupe to motiv i imamo s druge strane dokaz da je reč o ubicama koji su deo organizovanog kriminala. Znači, ima logike da se to uradi. Razumem, ali ti si rekao da nema pozitivnog odgovora, sad citiram, iz tužilaštva za organizovani kriminal. Kada kažeš nema pozitivnog odgovora, da li to znači da neće ili ćute? Oni, mi smo razgovarali nekoliko puta i oni nama kažu da to nema elemenata organizovanog kriminala koji je, što je preduslov, da mi nismo dokazali da je to organizovani kriminal, što je preduslov da oni preuzmu, a naša strana, uključujući predstavnike radne grupe iz MUP-a i Bezbednostne informativne agencije, je tvrdila da upravo je tužilaštvo za organizovani kriminal osnovano zbog toga da utvrđuje da li je nešto organizovan kriminal ili nije i da pokreće istrage. Dakle, na njima je sada da preuzmu slučaj i da utvrde da li ili nije. Dobro, znači, ali kako objašnjavaš da ne odgovaraju ni pozitivno ni ništa? Zašto to radi? Pa ja ne mogu da sad objasnim. Šta ih briga ako je njihov posao da treba da utvrde? Ja isto ne razumijem. Dakle, oni bi mogli da uzmu taj slučaj, na primer, i da kao nešto isproveravaju i kažu ovo nije za nas i da vrate. Mislim, a čak i to se ne događa. Dakle, ja tu ne vidim, meni je važna u svim ovim slučajima nasilja nad novinarima strašno važno da se učini sve što je moguće. Mi smo to uradili u slučaju Dade Vujasinović. Mi smo znali kad šaljamo na superveštačenje u Hag i plaćamo to superveštačenje neku sumu, da je teško iz tog materijala koji je ostao i jako malo napraviti, zaključiti da li je, šta se dogodilo. Ali smo ipak uradili sve što je moguće. Dobili smo nekakav odgovor koji je koristan. Između ostalog, razrešena je ona dilema da li je bilo jedno opaljenje ili dva opaljenja. Dakle, to je... Ali taj slučaj stoji. I sad je pitanje... On je stajao 15 godina kao samoubistvo. Dakle, nije bilo istrage. Pa ne znam. I onda je... Sad je već 27, ako da, se ne varam godina. Da, ali i mi praktično ono što smo mi mogli da uradimo, uradili smo sve. Ono što tužilaštvo može da uradi je da čeka i da pokuša da nađe možda nekog ko će da progovori. Ali jednostavno... Da li se trudi tužilaštvo? Mislim da svi ovi slučajevi dođu u jednu fazu u kojoj se ne stave ad acta, ali stoje sa strane zbog toga što jednostavno tužilaštvo ima, ne mogu sada da setim, na primjer 480.000 slučajeva, a na primjer 800 tužilaca godišnje. Mislim da je to pre dve godine bio slučaj. Ali tako ovo su signifikantni slučajevi, mislim. Ovo su slučajevi koji su primer onoga što se dešavalo u prošlosti. Prema tome, nije to jedan od hiljadu, to je taj jedan. Apsolutno ne razumem, zbog toga i kažem da je apsolutno neophodno kao minimum učiniti i činiti sve što je moguće. E sad, kada govorimo o slučaju Pantića i to da ste vi policijski zapravo, ako sam dobro razumela, zatvorili slučaj, ali da nema dovoljno dokaza, tako sam razumela tvoj prethodni intervju, da nema dovoljno dokaza za nekakav sudski postupak. Tako je, tako je, za podizanje optužnice. A na osnovu čega ste onda policijski zatvorili? Radna grupa za istraživanje ubistava novinara, dakle, saslušala zaista veliki broj svedoka i uradila određene istražne radnje koje su dovele do toga da se izvede zaključak o tome ko su ubice u ovom slučaju. I sad da se vratimo na slučaj Ćuruvija, da li u tom slučaju koji sada vraćam ponovo na početak. Nije vraćeno. Pa dobro, ali kreće sudski postupak je prošle godine zapravo. Dakle, neće se izvoditi ponovo sve. Neće, apelacija je tražila pojašnjenje za nekoliko elemenata. Znači ona je tačno dala veoma precizno pitanja prvostepenom
sudu šta je potrebno da sada... Da. I sad Jelena Ćuruvija u prilogu rekla, čuli smo kao nadam se da će to biti završeno, da ćemo doživeti da bude završeno, jel, taj slučaj. Imam utisak da veruješ da hoćemo. Da, ja sam apsolutno siguran pa ovo sudsko veće je donalo presudu, drastičnu presudu, 100 godina zatvora. Mm-hmm. Ja ne mogu da zamislim scenariju da se dogodi nekakva drastično različita presuda ponovo. Jel? Tako da, mislim, ja se nadam da će se ubrzati suđenje na način na koji se ubrzalo u slučaju Milana Jovanovića. Tamo je bilo potpuno jasno da se radi jedna opstrukcija od strane i advokata, odbrane, samih optuženih i tako dalje. I kada je sudija to provalio, onda je ubrzao, zakazivao je vrlo, vrlo u kratkim vremenskim rokovima zasedanja suda i donao ipak presudu. Da, ima tu još jedan slučaj, to je slučaj naše kolege Dejana Anastasijevića, koji je, nažalost, preminuo umeđu vremenu. Slučaj zapravo atentata na njega koji takođe stoji potpuno nerazjašnjen i sva je prilika da ga nikada nećemo ni videti razjašnjenog. Ja sam čuo da fail nosi ime Hadžija, koji se vodi za ubistvo Dejana Anastasijevića. Ja imam utisak... Hadžija, na šta se referiš? Na ulice Hadži Đerine. Znači, ja sam prvo pomislio da je to Hadžija ovako, da je to odato priznanje nekako. Ali ono što ja mogu da zaključim u ovom slučaju je da jako puno toga nije urađeno. U nekom trenutku, nekoliko godina posle atentata, Dejan je sam radio istragu i napravio odličan tekst koji je dobar putokaz za bilo koga ko hoće da nastavi dalje istragu, policijsku ekipu i tako dalje. Ništa od onoga što je on dao kao pravce, a koji su bili i novi pravci na neki način, pre toga su bili sumnja. Šešelj je, kada se dogodio atentat, bio u zatvoru. Međutim, on se vratio. Mm-hmm. Znači, apsolutno je bilo vremena jako puno da se sasluša, da se saslušaju svi oni koji su vezani za taj pravac. I to je za mene dosta mučna jedna situacija. Mislim da ovaj slučaj je jedan, kao o Pantiću, ono doba praktično vladavine pripadnika Demokratske stranke i tako dalje, koji su obećavali svašta i za slučaj Ćuruvije i tako dalje, pa gotovo da ništa nije učinjeno. Kada se ne reši slučaj u roku od 5 dana, jednog dana, 10 dana, drastično pada mogućnost da on ikada bude rešen, jer se praktično dokazi sklanjaju i tako dalje. U ovom slučaju je bilo puno dokaza, ali ja se plašim stalno jedne situacije koja je vezana za Dejana i sa kolegu Jovana Dulovića svojevremeno, da je većina društva bila za osudu takvih ljudi koji su skupili hrabrosti i svedočili između ostalog i u Hagu. Koji su pisali o zločinima naše strane, veoma otvoreno, vrlo dinamično, vrlo argumentovano, na terenu su bili, gledali svojim očima i tako dalje. Tako da ja mislim da tu ima nekog otpora, između ostalog, kakav razrešavanju ovakvih slučajeva i unutrašnjeg, i uopšte ovako društvenog nekog konsenzusa. Imamo još jako malo do kraja emisije, ali ima ta dilema, ja sam je postavila u najavi, ako možemo da sad nekako generalno posmatramo te slučajeve nerešenih ubistava novinara, da li ti otpori više idu iz političke sfere, bezbednosne ili pravosudne? Zavisi kako kad, ali i zavisi u kojoj fazi istrage i koliko je toga urađeno. Dakle, teško je, svaki od ovih slučajeva je veoma različit. Ono što je za mene šokantno bilo kod Pantića je da niko nije, da je to lice mesta odmah zagađeno. Da. Dakle, ona je odmah kompromitovana. Dakle, to je 2001. Znači, to nije sad neki Milošević i ne znam kao. Pa je onda 7 radnih grupa formirano. Na svaki godinu i po dana je formirana nova radna grupa i svi su obećavali da će jako puno toga biti. Kad čitate vi te izveštaje, vi vidite da niko ništa nije uradio svoj elementarni posao. Dakle, nisu otišli od vrata do vrata i uzeli izjave po zakonu i tako dalje. To je sad nedavno rađeno, radna grupa, kad je počela da je vodi Kecman. Dakle, to su, nije uzet mobilni telefon kolege Pantića. Znači, 10 godina nikoga nije pogledao da vidi tog dana da li je bilo ujutru nekog poziva ili... Mislim, to su nekakve... Teško je objasniti sada da li je to otpor jedne, druge ili treće grupacije. Ali ono što, opet ja ponavljam, stalno je strašno važno naša participacija i da držimo te slučajeve otvorene. Jeste tačno da 22 godine nije razrešen, da ne znam 18 u ovom slučaju i tako dalje. Ali ovde je ipak najviše urađeno od svih mogućih, ne znam, drugih slučajeva, oformljena komisija radi i dalje, ne dozvoljavamo
da se dogodi da bude zaboravljeno. Ne dozvoljavamo sudu da izbaci ključne dokaze iz sudskog procesa. Ne dozvoljavamo da se ne znam šta sve to pretoči opet u neki posao bez rezultata i tako dalje. Tako gledam i na ovo sve druge pokušaje koje, i kada je reč o pretnjama novinara mi moramo više činiti svojim delima nego isključivanjem iz mogućeg procesa razrešavanja, znači ovaj tih dijela. Govorite o institucijama. Da. Hvala što ste bili gost emisije Kvaka 23. Čuli ste i videli Verana Matića, predsjednika Komisije za istraživanje ubistava novinara, emisiju Kvaka 23. Mi se ponovo vidimo sledeće nedelje. Prijatno.